Už bylo. Da, uhvaćeni u vremenskoj petlji. To je super. Sad će proživljavati te tri sekunde opet i opet i opet i opet i opet i opet. Kapiram. Da, izgleda kao da igra. O, o da. Da! Izvodi svoj mali ples, vidi ovo. Sad ja izvodim taj ples. Vidite me? Šta je? Tata se vraća kući. Šta? Zar nije na fake festu? Nećeš verovati, ali fake fest je bio lažan. Da, ceo festival je bio samo barka da se budalama ukrade novac. Sad je tata na putu kući i piše: nadam se da je tvoj brat napravio žurku i da nije loser s dva prijatelja kao inače. Wow, to malo boli. Već je na putu kući. Šta da uradimo da izgleda kao da imamo žurku? Čeka me težak rat. Po budućnosti, protiv robota, koji izgledaju kao deca. Ni onako mi ne bi poverovao. To je moj šef. Bio je u plafonu. E, je vam još jedna?